Od Ministarstva rada, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja gospodina ministra Aleksandra Vulina smo dobili 5 tableta, komunikator, interaktivnu tablu, to je prenosiva Filipović Akademija tabla. Dobili smo projektor, jedan računar, robusnu tastaturu i robusni miš. Mislim, treba da dobijemo još komunikatora, to je jako bitno i jako važno za djecu s smetnjama u razvoju koja su autistična i kojima je to jedini vid komunikacije. Zahvaljujući ovome, djeca će napredovati u svom daljem radu.